Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu. Danas ću vam pokazati kako da znatno poboljšate vaš look ahead. Pa hajde da počnemo. U pozadini možete vidjeti neke moje spore solove. Obratite pažnju na to kako ne radim bespotrebne poteze kao što su u ili u prim. Spori solovi su baš kao što izvuče. Okrećite kocku toliko sporo da nikada ne morate da pravite pauzu tokom slaganja. Možda ćete početi samo s jednim TPS-om i kada tako budete mogli da složite kocku bez ikakvih pauza, pređite na 2 do 3 TPS-a i polako povećavajte TPS sve dok ne budete bili u mogućnosti da složite kocku normalnom brzinom bez ikakvih pauza. Ovo jeste veoma frustrirajuće i okretati mnogo sporije nego na što ste navikli je veoma dosadno, ali to je najbolji način da poboljšate vaš look ahead. Ako okrećete najbrže što možete, vaš mozak ne može da prati kako vaši algoritmi utiču na delove na kocki i nastavljate da radite loše navike kao što su bespotrebni potezi u ili u prim. Kada počnete da okrećete sporije, dozvolit ćete vašem mozgu da zapamti koje loše stvari radite tokom slaganja i tako da ih ukloni. Još jedna stvar koju morate znati pre sporog slaganja jeste da uradite sve vaše FTL algoritme bez gledanja u pair. Jedino tako ćete moći da tražite sledeći dok prvi slažete. Tokom sporog slaganja vaša vremena će postati sporija. Glavni ideja ovoga jeste da okrećete kocku toliko sporo da nikada ne morate da stanete tokom solova. I za neki od vas će to biti veoma sporo. Ono što bih vam preporučio jeste da ne merite vreme slaganja narednih nedelju dana. Nema razloga da merite vreme ako okrećete kocku toliko sporo da vaša vremena moraju biti sporija. Za neki od vas će biti veoma teško da traže sledeći FTL pair čak i ako okreću veoma sporo. To također može biti zbog korišćenja loših FTL algoritama. Ako znate da vam za neki slučaj treba previše vremena da ga uradite, potražite neki algoritam pomoću kog to možete uraditi brže. Znači, nemojte meriti vreme tokom cijele jedne nedelje. Sljedeće nedelje počnite ponovo da merite vaše vreme, ali i dalje ne okrećite maksimalnom brzinom. Ovako će vaša vremena biti malo sporija, ako ne iste brzine kao i posljednji put kad ste merili vreme. Zato što je vaš look ahead dosta bolji nego što je bio. Ovo nije stvar koju možete uraditi samo jednom da bi uspelo, već ponavljajte ovaj proces nekoliko puta da bi vaš look ahead bio najbolji što je moguće. Nadam se da vam je ovaj video pomogao, ako jeste ostavite like, share, subscribe. I mi se vidimo u nekoj sljedećoj epizodi. Poz!